često kažem da je poenta svega ovog bavljanja, pa i bavljanja politikom, da i komšino dete ima jednu čokoladu, a ne moje dve. Borba za goli život, za mogućnost da se preživi u vreme ovog SNS zla i ličnog interesa koje se nadvilo nad nama. Nema treće opcije, došli smo do tačke kada moramo da svi zajedno ustanemo protiv njih. Otud i ja u grupi građana kao nezavisni odbornik, u grupi građana najbolji za Pirot.